Evo jednu koju deca mnogo vole, kaže, rešio sam neki sport da se bavim. Znate, kad sam bio godinama, kao što imaju oni mališani tu, ja nisam znao da ću pisati pesme, tako i meni je bila želja da budem neki poznati sportista. Pa zašto da nisam postao, sad ću pisati. Rešio sam neki sport da se bavim, da sportista budem da se važan pravi. Probao sam rugby, strada ligu, da futbol sam mešan, a pekovi klubi, da maraton trčim, kilaža mi smeta, volim i streljaštvo daleko meta, vaterpolo volim, ali plivam loše, htio biti bokser, to bih desni kroše, ja kad se plašim da bi bio džokej, izvrte mi tanke pa ne igram hokej, da te igove dižem, nedostaje snaga, u spriku sam zadnji, učem se ko raga, na košarku igram, pola metra fali, a za stoli tenis reket mi je mali, na šahista budem, fali mi strpljenje, alpinizam, hvala, ko sme da se penje, da probam da vestam, trgunaču kranu, čega god se latim, sve mu neće kranu. Izmisliše mnoge sportske discipline, šta mi vredi kad sam poput neke strine, nekog novog sporta, nek se ljudi sete, da pokažem i ja svoje kvalitete.